beleži se porast obolelih od oboljenja gripa i sličnih gripu oko treće kalendarske nedelje, odnosno sredine januara. Već od 20. januara u četvrtoj kalendarskoj nedelji beleži se dvostruki porast u odnosu na tu prethodnu, da bi u petoj kalendarskoj nedelji ili ovoj zadnjoj od 27. januara do 2. februara zabeležili najveći broj obolelih, što nije zabeleženo u prethodnoj sezoni. Mi imamo 1500 registrovanih za nedelju dana u jednoj nedelji, što je dvostruko više u odnosu na maksimalni broj nedeljno obolelih u prošloj godini. To je praktično u toj nedelji trebalo da se možda deca raspuste, znači zadnja 27. januar do 2. februara, da bi se smanjio broj obolelih, i sada jesmo u vrhu epidemijskog talasa, jer i u prošloj nedelji je registrovan isto veliki broj na nivou okruga, pričam podatke, blizu 1200, jeste malo niži broj u odnosu na petu, ali je to vrh epidemijskog talasa, i u ovoj nedelji je takođe veliki broj obolelih, ali podatke ćemo imati u ponedeljak, jer u Zavod za javno zdravlje se dostavljaju podaci ponedeljkom za područje celog okruga. Ono što je značajno, da smo do sada potvrdili 13 laboratorijski potvrđenih slučajeva, od kojih su 8 tip AH3, 4 su tip B i imamo jedan slučaj tip AH1. U ovoj nedelji se već registruju pneumonije, komplikacije gripa u opštoj bolnici, na grudnom odeljenju, na infektivnom odeljenju. Znači, prvo smo imali predškolce i školsku decu, još uvek ih imamo, ali sada već njihovi članovi porodice imaju teže respiratorne infekcije prouzrokovane virusom gripa i sa komplikacijama se javljaju na hospitalizaciju ukoliko je to potrebno. U narednih nekoliko, da kažem, nedelja biće postepeni pad, otprilike za 20% svake nedelje se smanjuje broj, tako da se grip proteže praktično negde do sredine marta i možda i u toj nekoj trećoj nedelji marta sa sve manjim i manjim brojem obolelih. Takav je ciklični tok svake godine, pa i ove, traje 10 do 12 nedelja epidemijski talas.